Pozdrav svima ljudi, Didi ovdje i ljudi dobrodošli u novi klip. Danas ćemo igrati Happy Wheels. Ova igrica ima... Ovu igricu možete igrati na Facebooku ili preko interneta na Online Games. Ova igrica ima puno lajkova, zato je vole svi da igraju i mnogo se drugi sviđaju. Vrlo popularna igrica je. Tako, sam malo... Idemo nazad. Ovdje Viral Edition možete biti koji god hoćete skin. Znači možete biti zvali šta god. Evo i idemo. Imamo neki drugi level, možete izabrati koji god hoćete level. Samo vidimo se video. I evo, ovdje izaberete koji hoćete. Ovo nažalost ne možete, ali ne znam to, ajde uzimamo bicikl. Mnogo popularna igrica je. Ima kako 3 godine ili možda 2 godine već stara igrica, ali je mnogo dobra. Ne, pa nemoj da. Dobre. Idemo naprijed, idemo naprijed. Šta sad? Onda neće. Aj, majko. Vrte. Wow. Idemo gori. Evo ga ljudi, pobjedili smo. 55,30 sekundi. Ajmo još jedno. A sad ću probat da nikako nisam ranjen. Moj. Ode mi sin. Wow. Preskačimo. Što je baš ljamo? Gore. I... Hači. Ne radiš. Ej, šta se zove? Šta se dešava? Idu. Ovo je najglavniji organ. Neko zanimljivo je. Organ! Evo ga. Hop. Skoči bre. Pa nemoj kad... Evo ga, super, prošli smo. Nemoj, dobro je. Ovo je vrlo jako teško. Idemo naprijed. Majko. Ovo je brate. Ovo nikako ne mogu da prođem. Kako to mene ljuti.
Yes! Ne daj mi ti igricu. Evo ga, pobjedili smo. Ništa nismo ranjeni. Super. Ja, šta sad da ću još jednom? Exit. Što je ovo down to that? Hajde da vidimo ovo. Joooo, ovo je teško. Bum. Ne. Ovo je jako zanimljivo. Pa nemoj mi reći. Bum. Čudo stanete? Tu, noga. Ne. Idemo na skok, skok, skok. Dobro, drži se, drži se, drži se, Spider-Manu. Ne! Ne! Ko je ovo, pol držam? Krv piša. A, da. Ništa ljudi, to je bilo sve za danas. Hvala svima što ste gledali i mi se vidimo vrlo uskoro. Pop, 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 pop.